Poslednjih dana povećava se broj pregleda u COVID ambulantama u Pirotskom okrugu, ali i broj laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od virusa korona, izjavila je za televiziju Pirot epidemiolog zavoda doktorka Radmila Zec. Do kraja jučerašnjeg dana od 28 uzoraka stiglo je još za 7 uzorka i svi su pozitivni. Znači, ono što je uzorkovano u ponedeljak 2. novembra, 28 ukupno, 16 je pozitivnih. U tih 28 ušli su i oni za inostranstvo koji su se testirali, zatim ostali na lični zahtev, ali zato su sve sumnje koji su uzorkovani, koji ispunjavaju definiciju sumnje, 100% pozitivni. Shvatate, od 15 sumnji, 15 je pozitivno. I ovaj jedan na lični zahtev. To je nešto što se prvi put dešava od kako je pandemija, znači da se toliko 100% lekari se snašli da prosto definišu COVID infekciju, već im je jasno i uzorkuje se samo ono što je, da kažem, 100% sigurno COVID infekcija. Ona dodaje da ostaje nepoznanica o tačnom broju sumnjivih i zaraženih jer je virus itekako prisutan u populaciji. Ostaje nam problem da ne znamo koliko u stvari virusa ima u populaciji. Koliko je zaraženih. Zašto? Zato što mnogi prolaze asimptomatski, nose virus, a i oni sa blagom kliničkom slikom, tako da se registruje onaj broj samo koji ima simptome. Da li će imati malo povišenu temperaturu ili još neke simptome, klinička slika je jako različita i mi se zabrinemo tek onda, da kažem, građanstvo i uopšte populacija, kada počne naglo broj da se povećava, kada imamo teške kliničke slike, a mi smo u nekoj fazi kada se tu već može da definiše situacija preteća. U COVID ambulanti u Pirotu u posljednje dve nedelje u proseku na dnevnom nivou obavi se oko 50 pregleda. U posljednje dva dana ta brojka iznosi 70. I u Dimitrovgradskom domu zdravlja prošle nedelje na dnevnom nivou pomoć lekara tražilo je u proseku 40 osoba. Zbog povećanja broja laboratorijskih potvrđenih slučajeva u Dimitrovgradu je 2. novembra proglašena vanredna situacija. Epidemiološkim istraživanjem došli smo do saznanja da je već negde početkom, sredinom oktobra registrovan da je bilo obolelih koji su širili infekciju i sada se praktično preduzimaju i dobro je što je uvedena vanredna situacija da se seku putevi širenja i da očekujemo već rezultate u naredne dve nedelje. Dimitrovgrad ima problem i zapošljenih u Bugarskoj koji svakodnevno prelaze granicu, potom studenata koji studiraju u Bugarskoj. Mnogi ljudi rade u Pirotu iz Dimitrovgrada i obrnuto. Znači, činjenica da će se na okrugu pogoršati iz dana u dan se pogoršava situacija. Nama je cilj da svi zajedno ovim merama sprečimo da se što sporije razvuče ta krivulja, da nemamo odjednom veliki broj obolelih jer ćemo na taj način imati problem. Veliki broj hospitalizovanih i, da ne kažem, fatalnih ishoda. Doktorka Zec apeluje na građane da strogo poštuju sve propisane mere prevencije, ne isključujući mogućnost donošenja novih pooštrenih mera.